Pa mi zvanično situaciju epidemiološku tumačimo kao tešku situaciju, posebno ako uzmemo obzir i problemi i situaciju u regionu, odnosno u okolnim gradovima. Znači, Novopazarski zdravstveni opšta bolnica i dom zdravlja, oni su praktično ovde regionalni centri što se tiče COVID-a i gravitiraju pacijenti iz više opština. Šta je za nas potencijalna opasnost? Mi u samom Novom Pazaru ukupno imamo u ovom mjestu 120 zaraženih pacijenata, od kojih je većina na kućnom lečenju, odnosno samoizolaciji. Vrlo mali broj, svega 8 trenutno u bolnici na infektivnom odjeljenju i 5 pacijenata u Novopazarskoj banji. Znači, svi ostali su se odlučili da budu u kućnoj samoizolaciji, imaju terapiju i trebalo bi da se to protekne u najboljem redu. Ono što je potencijalna opasnost za nas jeste veliki rast broja zaraženih u Kraljevu, posebno danas, i u Raški naravno. Obzirom da mnogo ljudi iz Raške radi u Novom Pazaru, to miksanje stanovništva i na radnom mestu, a i samo to kretanje, putovanje, može da pravi problem i da uzrokuje širenje bolesti. Tako da smo danas odlučili da se uputi dopis Sandžak Transodu Sokavimu, da svi autobusi koji dolaze iz Beograda, Raške i Kraljeva budu posebno dezinfikovani i da se prati ta higijensko-epidemiološki status. Posebno zdravstveni radnici koji rade u Novom Pazaru iz Raške, znači oni imaju direktan prevoz do zdravstvene ustanove i kad dođu već u zdravstvene ustanove u Novi Pazar, oni su u njoj potpuno zaštićeni, ali sam taj put od kuće do posla treba da se obrati jer zdravstveni radnici nam u ovom momentu najviše i trebaju. Također doneto je odluka za zaključak da se pojača dezinfekcija grada, posebno autobuske stanice, doma zdravlja, kruga bolnice, oko bolnice, ulica u gradu i svih mesta koja potencijalno mogu da budu izvor zaraze. Ono što bi ja posebno želeo sad da kažem jeste da apelujem na naše građane koji su za razliku od juna i jula meseca nešto u boljoj meri disciplinovaniji i na ulici, a posebno u zatvorenim prostorima i znamo da danas stupa na snagu odluka, državna odluka da posle 21 čas osim apoteka, benzinskih pumpi i kućne dostave hrane ništa ne može raditi. Ja bih apelovao posebno na naše mlade ljude, ali i ostale građane, da posle 21 čas odu kući, da se ne skupljaju po gradu ili u grupama, jer od večera će i policijski nadzor biti malo veći, tako da znamo da i okupljanje u većim grupama na ulicama neće biti dozvoljeno. Nama treba praktično ove dve ili tri nedelje da preskočimo ovaj talas i nadamo se da će posle da dođe do opadanja i jenjavanja. Novi Pazar trenutno se jako dobro drži, iako imamo ti 120 zaraženi, znači oni su sa blagom kliničkom slikom ili praktično asimptomatski i nadamo se da ovaj trend možemo da održimo uz primjenu svih higijensko-epidemioloških mera i uz jednu maksimalnu disciplinu. Grad, ono što svoje strane što će dalje da uradi, jeste da će postaviti i dalje onaj kontejner za dezinfekciju. Mi smo već podelili pumpe po svim stambenim zgradama, slaćemo rastvore, tako da mogu prostori tamo gde je kolektivno stanovanje da se dezinfikuju, stepeništa ulazi i sve ono kuda veći broj ljudi cirkuliše, a takođe tražimo od svih komunalnih javnih preduzeća, drugih, privatnih, da svi aktiviraju maksimalno ove higijensko-epidemiološke mere, odnosno što više alkohola, što više dezinfekcionih sredstava i nadamo se da ćemo svi lakše ovo prebroditi. To što se štaba tiče, on je ceo dan danas razmatrao predloge struke, što se kaže, znači bio je direktor, zamjenik direktora opšte bolnice, direktor Zavoda za javno zdravlje, načelnica sanitarne inspekcije, direktor RFZO-a, direktor Doma zdravlja, tako da struka nam najviše kaže, a mere koje grad, odnosno štab sam donosi, one su u onom dijapazonu, znači kakva trenutna situacija i slušamo struku, a posebno poštujemo mere sa višeg nivoa, znači te mere ostaju neprikosnovene. Ako se nešto bude pogoršavalo, znači mi ćemo i tom pravcu da reagujemo. Mi imamo mali broj slučaja, svega je bilo 18 do sad po školama, ukupno i 4 prosvetna radnika, što još uvek nije, ne za paniku, nije uopšte alarmantno, ali tu smo razmišljali da uradimo možda jednu slučajnu probu uzorka, pa da u nekim školama testiramo neke učenike, jer oni su uglavnom mladi, asimptomatski, ali oni mogu da budu veliki nosioci, tako da i tu probamo sa nekim tim slučajnim probama, koliki je to stepen ili procenat eventualno kod dece da virus cirkuliše, a da ne daje simptome.